Vi ste u Sarajevu bili dugo, tu vam je porodica, djeca i unuci. Kako je došlo do toga da pređete u Crnu Goru i zašto? Mislim, znam da ovdje ste bili jako popularni i imali ste svoj džemat i sve to i onda ste dole prešli. Možete malo o tom ispričati? Ako nije tajna, što se kaže. Nije tajna, ja sam to i napisao tekst o tome. Sjećam se u preporodu, ali da skratim. Dakle, jednostavno došao je trenutak gdje sam osjetio da trebam da idem iz Bosne i Hercegovine. Mm-hmm. A razlog nisam znao. Poslušaj. Dakle, tad niste znali ili danas? Ne, tad nisam znao. Aha. A sad mogu opet da pretpostavljam razloge. Znaš, šta je to bilo razlog, pa sam ja tamo došao. Vidi ovo sad. Ima je nekoliko tačaka. Već sam neke otkrio. Slušaj ovo sad. Dobro. Ali bilo je malo čudno ljudima. Šta ba, ne znaš, znaš, šta izvodiš, znamo mi šta je. Eto ti znaš šta je. Ja ti kažem da nije tako, ti me gore, ti znaš šta je. Znači, jednostavno misija, tok. Ja sam samo osjetio potrebu da trebam da idem